svakog leta mi ponešta uradimo, tako stvaramo što povoljnije i bolje uslove. Stolice i klupe o kojima pričate su upravo donacija Tigra, koja je upravo stigla i pored tih stolica i klupa, dakle nameštaja za jednu učionicu, dobili smo i pet računara čime smo malo osvežili naš kabinet za informatiku i tamo takođe stvorili malo bolje uslove za rad u tom kabinetu.